Dobar dan, dragi prijatelji, posetioci kanala Mićino, ali baš dobro. Evo, družimo se danas, pa ćemo spremati jedno izvanredno lepo jelo. Naime, peći ćemo ovaj svinjski but, ovaj komad od buta, sa povrćem. Za početak, evo ovako, ovaj jedan komad, ja ovdje imam oko kilogram, 900 nešto grama, lepo parče od buta, koje ćemo sada ovaj lepo osušiti, upiti s ovim papirom, začiniti, odnosno marinirati i držati jedno 3-4 sata u marinadi. Idemo da ga mariniramo. Malo ćemo soli. Crnog bibera. Belog bibera. Vidjet ćete kako će to biti mešavina. Belog luka u prahu. Tu ćemo i s jedne i s druge strane. Crnog luka u prahu. Tucane ove paprike. Isto i sa druge strane, sve to isto ponoviti. To ćemo sad sve lepo ovako utrljati. Prekliti sa najlonom i držati u frižideru jedno 3 sata i idemo da pečemo. Pogledajte, dragi prijatelji, meso su izmarinirali, sad ćemo ga prekliti najlonom. Samo da vam napomenem da ćemo ovo meso peći u rerni sa ovim batat krompirom. Malo ćemo kasnije o njemu više. Evo, dragi prijatelji, nastavljamo sa spremanjem ovog našeg svinjskog lepog buta. Znači, držali smo ga skoro 4 sata, možda i celu noć koja ima vremena, ovako u marinadi. Možda sam zaboravio da kažem, pored svih onih dodataka, ja sam stavio još, vidite ovo, onaj grill, suvi začin, grill pikant ja imam, znači nešto poput vegete, ali specijalno ovako za meso koje bi trebalo da se peče na roštilju. Međutim, ovo nije na roštilju, ali bit će na rešetki, pa malte ne kao na roštilju. Znači, sa tim isto začinom držali smo oko 4 sata. Sad ćemo ostaviti na rešetku i uključiti, ringlu smo već uključili na 220 stepeni i staviti u šport. Pogledajte. Presekli smo meso na dva dela, lakše će se i bolje ispeći. I evo, stavili smo ga na rešetku i sad ćemo ispod staviti samo vode. 2 deci. I ovo ide u zagrajenu rernu na 220 stepeni da se peče. Vidjet ćemo jedno 40 minuta, 50 s jedne strane i sa druge. Omeđu vremenom, ja ću sada spremam preliv kojim ćemo premazivati ovo i krompir za pečenje. Kao što rekoh, sad pravimo preliv. Ovdje smo stavili putera, rastopili ga, sad belog luka. To ćemo sve polako ukuvavati na najminimalnije temperaturi. Sad ćemo dodati jedno 50 grama kečapa. Sad ćemo dodati balsamiko sirće, jednu dobro ovu kašiku, vidjet ćete možete i više, dajemo fantastičan okus. Jednu kašiku brown šećera, jednu kašiku soja sos, tako.
Sad ćemo jednu kašiku senfa. I na kraju ćemo dodati soli i sve to ukuvati još malo. Eto. I s tim ćemo sada premazivati meso. Ja sam ovo izvadio iz redne da pogledate ovako, malo bolje se vidi. Evo, pogledajte. S ovim prelivom što smo pravili, namažemo jedan i drugi komad, prvo sa jedne strane. On je počeo, vidite, već da se peče. I sad je vreme da ga lepo ovako prelijemo. I to će dati fantastičan i miris i boju. E, vraćamo nazad u red. E, evo sad ćemo da spremimo ovaj krompir batat. Pogledajte. To je, podsjeća kao i, naravno, ima sastave prike kao i ovaj krompir, samo što je mnogo, mnogo bogatiji. Sadrži, a i druge boje, pogledajte, može biti žut, naranđast i crvenkast. Slabo se on kod nas upotrebljava, ali je jako hranjiv. On je ukratko samo, da kažemo, on u sebi ima onaj beta-karoten koji je poznat kao oksidans. Onda ima dosta proteina. Preporučuje se dijabetičarima, pošto je nizak procenat glukoze, i ima vitamina A, B, D, jednom reču izvanredna namirnica, hranljiva. Sprema se, eto, prema ukusu nekom. Ja sam ga isekao, pogledajte ovako na kolutiće. Sad ću tu dodati samo malo ruzmarina, on je slatkast, ja tu ništa ne bi dodavao od nekih začina, stavit ću samo malo ovako ruzmarina, maslinovog ulja. I dodat ću brašna. Belog, ovog pšeničnog i kukuruznog. Po jednu malu kašikicu. To ću sve izmešati. I poređat ću na onu rešetku gdje pečemo meso. Evo, pogledajte meso posle pola sata. Sad ga okrećemo na drugu stranu, vidite, kao da je na roštilju. I premazujemo ga isto sa onim prelivom, samo što sam sad dodao malo još peršuna, jer više ne vraćamo onu drugu stranu. Namažite slobodno ovako, fantastičan priliv. Vidite. Evo, da nastavimo za trenutak. Mi nestade struje. Evo, znači da završimo ovo prelivanje. Tako. Sad ređemo krompir. Ređemo ovdje oko mesa i ide u šparit, u rednu, pardon. Evo ako. Kažem vam, ovaj krompir je sam sebi dovoljan, ali ajde, mi ćemo ga sad spremiti uz ovaj but. Isto ide na 220 stepeni, ja mislim za 40 minuta, 30 minuta će ovo biti gotovo, ali umeđu vremenu ćemo krompir još jednom okrenuti. Evo, dragi prijatelji, meso je gotovo. A i krompir, pogledajte, kao da je grilovan. Meso ćemo sad preseći, da ćete vidjeti
kako to izgleda. Evo, unutra mekano, a spolja hrskavo. Fantastično, evo pogledajte. Znači dva puta otprilike po sat vremena sa svake strane, marinirano i to je to. Puno pozdrava s kanala, mi ćemo baš dobro.